Za kralja trube Fejata Sejdića treća sreća. Posle 10 godina iščekivanja, moždanog udara i 3 konkursa, Fejat Sejdić, koji je 50 godina uveseljavao poznate ličnosti i obične ljude širom sveta, dobio je nacionalnu penziju. Pa dobro i sad, hvala Bogu, ću. Imao sam ovu moju penziju i sad ovu domu. Jednu ću da na decu, a ovu ću ostaviti za mene, da idem u banju, da se leči. Fejat Sejdić zbog bolesti više ne može da svira. Njegovi naslednici, sin Zoran i unuk Nebojša, presrećni su što država pamti Fejata. Pa to nam mnogo znači, to znači da poštuju našeg oca. Meni je to veliki uspeh. Znači, svaka čast dedi, on je to zaslužio, zaslužno je to dobio. Na saborima u Guči zbog velikog broja osvojenih nagrada, Fejatu je u poslednjih 15 godina bilo zabranjeno da učestvuje u takmičarskom delu. Tokom 5 decenija svirao je za Tita, Brežnjeva, englesku kraljicu, De Gola, Elizabeth Taylor, Miloševića i sve naše poznate glumce. I šta je voleo Tito da čuje da mu se odsvira? Pa svaku dobru reč. Ja sam naučio to. Za svaku dobru reč. Njegova pesma. Iako već 10 godina ne može da svira, kralj trube je srećan jer njegovim orkestrom rukovodi unuk Nebojša, za koga kaže da je bolji od dede. On je naučio od mene, a sad bolji od mene svira. Ajde da čujemo. Bolji, ajde.